Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo zadatak iz aritmetičkog niza. Što se tiče ovog zadatka, imamo situaciju da imamo tabelu i date su određene vrednosti u tabeli, a ostale vrednosti nemamo, potrebno je da nađemo sve te ostale vrednosti u tabeli. Do kraja ovog zadatka ćemo raditi samo sa tri formule, dakle sa ove tri formule koje vidite na vašim ekranima i koristit ćemo jednu po jednu u zavisnosti od toga kada možemo da dobijemo nešto pomoću njih. Ajmo da uradimo prvi zadatak. Kod prvog zadatka imamo poznato D, dakle imamo ovdje u formuli, nam se recimo prvoj koristi D, imamo A1, u prvoj se koristi A1 i imamo koliko je AN. Dakle, bukvalno ovdje u prvoj formuli imamo četiri promenljive. Tri promenljive su poznate, jedna je nepoznata, pa onda tu nepoznatu promenljivu možemo da nađemo koristeći se ovom formulom. Ajde, dakle, uzet ćemo ovu formulu i da rešimo zadatak pod A. Dakle, imat ćemo AN, AN nam je po tekstu 47, dakle imat ćemo da je 47 jednako, A1 je 2 plus N minus 1, to ne znamo koliko nam je N, i zatvorena zagrada puta D, D nam je 5. I onda sada to rešimo. Dakle, imat ćemo da je 47 jednako 2 plus, možemo ovo da izmnožimo, recimo oslobodimo zagrade, množimo 5 puta N, to je 5N, i množimo minus 1 puta 5, to je minus 5. 47 će biti jednako, ova dva možemo sredimo, ovdje imam dvojku i minus peticu, to će biti minus 3 i imamo ovako plus 5n. Ajmo da vidimo čemu je jednako 5n. 5n će biti jednako, kad uzmem ovu minus 3 pa prebacim sa ove druge strane, dakle to će biti 47 plus 3. 5n će dakle biti jednako 47 plus 3, to je 50. I želimo da skinemo ovu peticu pored n, podelit ćemo celu jednačinu sa 5. Imaćemo da je n jednako 50 kroz 5, n će biti jednako, 50 kroz 5 je isto što i 50 podeljeno sa 5, a to je 10. Dakle, dobijamo da je n jednako 10. I možemo da upišemo taj podatak. Ostaje nam sad kod ovog prvog zadatka da nađemo koliko je sn. E sad imamo sve ove ostale podatke pa možemo da iskoristimo bilo koju formulu. Ajde, recimo možemo da uzmemo da iskoristimo ovu drugu formulu. Ja ću nastaviti taj zadatak ovdje. Dakle, imat ćemo da je Sn jednako n pola. Mi smo rekli da je n u ovom zadatku pod 1 10, dakle to će biti 10 polovina puta u zagradi imamo zbir prvog i n tog člana. Prvi član je po tabeli 2, a n je 49. Dakle, Sn će biti jednako, 10 kroz 2 je 10 podeljeno sa 2, 10 podeljeno sa 2 je 5 puta 2 plus, ovdje je bilo 47. Loše sam prepisao, nego kad saberemo dvojku i 47 dobije se 49. I Sn je jednako, kada pomnožimo 5 i 49, dobit ćemo 245. I time smo rešili ovaj zadatak pod A. Ajmo sada da uzmemo zadatak pod B, opet imamo neka tri podatka, dva nemamo, kako možemo da dobijemo te podatke, da li možemo nešto da dobijemo koristeći se prvom formulom, nećemo moći, nego ćemo morati da koristimo drugu formulu ili treću, sad ćemo da vidimo. Ajde da probam drugu formulu da iskoristim, ako imam ovdje u drugoj formuli, nam je poznato n da je 31, poznato je A1 i poznato je Sn, da, možemo. Ajmo da uradimo zadatak pod B. Ja ću krenuti da ga radim negde ovde. Dakle, iskoristit ćemo ovu drugu formulu. Sn nam je, mogu i da prepišem tu formulu, dakle, Sn će biti jednako n pola u zagradi A1 plus An. Imaćemo Sn je 0 u ovom drugom delu, da je jednako n pola, to je 31 kroz 2 puta A1 plus AN, A1 je minus 45, AN ne znamo, znači samo ćemo da prepišemo ovako plus AN. E sad meni ovdje smeta zato što imam razlomak, ja hoću da mi taj razlomak nestane, pa ću celo ovu jednačinu da pomnožim sa 2 i sad levu stranu kad smo množili sa 2, to je 0 puta 2, to će biti 0, sa desne strane nam se gubi ova dvojka kad smo množili sa 2, ostaće samo 31, a u zagradi imamo minus 45 plus AN.
Sad meni recimo smeta ova 30 jedinica koja množi zagradu, ja mogu da pomnožim sa celom zagradom 31, ali mogu i odmanje da se oslobodim jer imam sreće da je ovako sa desne strane 0. Dakle, mogu da podelim celu jednačinu sa 31. 0 podeljeno sa 31 to i dalje 0, a 31 puta ovu zagradu kad podelimo sa 31, bukvalno nam nestaje ta 30 jedinica i ostaje nam ovo minus 45 plus AN. Nemamo potrebe da pišemo ovu zagradu. Kako da dobijemo AN? AN možemo da dobijemo tako što uzmemo i ovo minus 45 prebacimo sa desne strane i ono će postati plus. Dakle, AN će biti jednako 0 plus 45, odnosno AN će biti 45. To možemo da upišemo ovako kao rešenje. I sad kad smo dobili da je AN jednako 45, potrebno je da nađemo D. D možemo da nađemo recimo koristeći se prvom formulom da je AN jednako A1 plus u zagradi N minus 1 puta D. AN će nam biti jednako 45, A1 imamo da je minus 45 plus N nam je 31 minus 1 i puta D. Sad možemo recimo ovo minus 45 da prebacimo sa desne, sa leve strane i ono će postati plus, dakle imat ćemo 45 plus 45 da je jednako, ovdje imamo 31 minus 1 to je 30 i ovdje imamo puta D. 45 plus 45 to je 90, će biti jednako 30 puta D. Podelimo celu jednačinu sa 30 da bi ovo pored D ovo 30 nestalo i imat ćemo da je 90 podeljeno sa 30, odnosno 90 kroz 30 jednako D. Odnosno to D mogu da napišem ovako sa leve strane. Dakle, odatle imamo da će D biti jednako 90 podeljeno sa 30, može po jedna nula se skrati, 9 podeljeno sa 3, to je 3. Dobijemo da je D jednako 3. Ostaje nam ovaj posljednji zadatak da pronađemo A1 i SN. Ajmo da probamo nađemo A1 iz ove prve formule, neka to bude zadatak pod C. Dakle, uzmemo, prepišemo tu formulu AN jednako A1 plus u zagradi N minus 1 puta D. AN će biti jednako, sada ovdje imamo informaciju, dakle u ovom zadatku da nam je AN 10, dakle 10 će biti jednako, A1 ne znamo koliko je, plus N nam je 5, pa će to biti 5 minus 1, i puta D, D nam je 2. Odnosno 10 će biti jednako, A1 plus 5 minus 1 to je 4, pa puta 2. 10 će biti jednako, A1 plus 4 puta 2 to je 8. Ovu plus osmicu možemo prebacimo sa druge strane, ona će postati minus 8. Dakle, 10 minus 8 će biti jednako A1. Odnosno, A1 će biti jednako 10 minus 8, to je 2. I dobili smo da je A1 jednako 2. Ostalo nam je još da nađemo koliko je SN. Iskoristimo bilo koju formulu, možemo ovu prvu, možda je lakša. Dakle, N pola puta u zagradi A1 plus AN. SN će biti jednako N pola, to je 5 polovine, puta u zagradi A1 je 2, plus AN to je 10. SN će biti jednako 5 polovina puta 2 plus 10, to je 12. A to 12 mogu da napišem i kao 12 kroz 1, pošto ovdje imamo razlomak sa leve strane i sa desne da nam postane razlomak. SN će biti jednako, ovdje možemo skratimo dvojku i 12-icu sa 2. 12-icu kad skratim sa 2 ostaće 6, 2 kad skratim sa 2 ostaće 1. Dakle, ostaće nam da pomnožimo gore 5 puta 6, to je 30, i dole 1 puta 1, to je 1. Dakle, SN je jednako 30 kroz 1, to je isto što i 30 podeljeno sa 1, odnosno jednostavno ćemo pisati da je SN jednako 30 i time smo rešili ovaj zadatak. To je to što se tiče ove lekcije. Na našem kanalu imate ogroman broj rešenih zadataka iz aritmetičkog i geometrijskog niza. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav!